Od 12 do 15 časova, samo probrani gosti, dobra muzika i lepo raspoloženje ovdje danas kod mene u ponedjeljak u Grand magazinu. I naravno došao nam je prvi gost, Jovan Pap, moj prvi gost. Vi ga znate kao zvezdu Granda, a vidjeli ste da ima pesmu Papreno. Dobro došao. Bolje te našao. Otkud ti kod nas? Imaš novu pesmu? Imam novu pesmu, da, i eto, hvala ti na pozivu i moram da pozivim naše gledalce. Našalila, otkud ti kod nas, zvali smo te u goste, ali ono što je meni vrlo, vrlo interesantno, tvoja pesma Papreno ima prva tri slova tvog prezimena. Tako je. Je li to bilo namjerno, slučajno ili ste nešto... Namjerno, namjerno. Opa. Da, da, da. Moram još Renault da kupim. Da bi bilo kompletno, da. Papreno, dobro, dobro. Kaže mi kako si došao do te numere, pošto je priča vrlo interesantna, pesma je došla naime iz Šapca. Da, koliko sam ja informisana, da. Pesmu radio Aleksandar Petrović. Dečko koji me kontaktirao, u stvari zapazio me na Zvezdama Granda i poslao mi je mail sa par onako baš dobrih balada. Međutim, ja sam rekao ja želim neku brzu pesmu, neka koja je energična, koja da vozi. Da lomimo čaša i da pevamo, da, da igramo. Da. I stvarno mi je potrefi onako. Da plačemo i da igramo. Da, nećemo plakati, samo veselo. Znaš, ono kad padeš u dert, da, pa da, onda da. Mora neka suza da kada. Ova je pesma baš onako energična, vozi, melodična je što je bitno, brzo ulazi u uši. Koliko si radio u studiju? Taj studijski rad se ispostavi kao nešto što pevači, ti si praktično radio i klubove i diskoteke i te neke žive svirke, a ovo je sada tvoj prvenac. Tako je. Kakva iskustva nosiš iz studija? Je li bilo naporno, je li bilo nešto neobično, teško? Pa, pravo ti kažem, nije bilo teško, bilo je sve onako interesantno, zanimljivo, novo iskustvo. Imam jako dobar tim iza sebe. Mnogo sam ponosan na njih, Pegard Studio, Petar Branković, lepo. Elizabeta Brosimova koja je radila spot, devojka iz Ukrajine, inače bavi se videoprodukcijom. Kako si nju našao iz Ukrajine? Ona živi kod nas? Ona živi, da, ona je iz Beograda. Mislim, živi u Beogradu. Da, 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 ali kad kažeš iz Ukrajine, nekako doživljam da ste vi sada razbili sve korona blokade, da biste napravili spot. Da, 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 ona je tamo završila videoprodukciju i sad se bavi ovdje tim u Beogradu. Inače, proces trajao godinu dana. Godinu dana, do duše, i ova situacija sa koronom je doprinjela tome. Da, dodatno otežala ti godinu dana. Da, da, da. Tako da, mislim, zadovoljan sam. Stvarno je sve ispalo onako kako sam hteo. Ja bih volila da malo predstavimo publici, da kažemo da si ti započeo karijeru u Zvezdama Granda i da je postala mogućnost da ovaj momak ovdje kremene bude i menadžer, pošto je to završio i to je po struci. Međutim, interesantna stvar da dolaziš iz muzičke porodice, da su kod tebe ljudi koji su profesori na muzičkoj akademiji, da je to tvoja najbliža familija, da je baka bila operska pevačica, u stvari ne znam li je bila operska pevačica, ali pevala arije. Tako da te neke teške operske momente. I interesantno mi je da ti si prvi koji je probio led i počeo praktično da se baviš muzikom. Znači, ne da predaješ i pričaš o muzici, ne da sviraš klavir, nego da radiš sa publikom jedan na jedan. Jeste. Kako je došlo do toga? Kako si prelomio da ne budeš menadžer, nego da budeš pevač? Pa, znaš kako, kad sam bio mlađi, znao sam jednostavno da imam talenta za to i krenuo sam nekako na te karaoke žurke. Meni je to interesantno zato što sam baš tako i počeo da pevam. Išao sam po tim karaoke žurkama, osvajao sam brdo nagrada, upoznao mnogo ljudi, mnogo muzičara i tako je došlo do saradnje sa jednim bendom i tako sam krenuo da radim. Znači, u stvari, ti si osjetio žar publike, druženja sa publikom. Jeste, dobio sam taj neki feedback od njih, ovo što mi je mnogo drago. Ko te nagovorio da se prijaviš za Zvezda Grand? Prijatelji, porodica, svi su onako baš bili navalentni, ali ja sam to učinio eto tog momenta kad sam ja mislio da sam spreman bio za to. Ali... To je pre nekih 4 do 5 godina. Tako je, da, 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 da. Kako pamtiš taj period budući da ti je Đorđe David bio mentor, da je to sada ova nova era Zvezda Granda kada su se mentori uključili u priču? I da li ti je to druženje, u stvari to mentorstvo, pomoglo u nečemu konkretno za tvoju karijeru? Kako, nije, mnogo mi je pomoglo. Mislim, prvo hvala Đorđu što se založio toliko za mene, što je prepoznao to nešto u meni. Hvala i Grand produkciji Saši Popoviću, koji mi je omogućio da budem ovde i da budem deo vas. Otvorio vrata. Otvorio vrata, tako je. Mislim, Đorđe mi je mnogo pomogao, stvarno. Otvorio me, kako se to kaže, žargonski. Pronašao je taj neki... Rekao si mi pravac da ti je prosto... Ukazao ti je gde bi mogao i kako bi mogao da deluješ na muzičkoj sceni. To je i tačno je, prvi put kad me čuo, znao je šta mogu, šta ne mogu. Tako da smo kroz takmičenje to i razvijali. Rekao si mi nešto i za sigurnost na sceni. Jeste, da.
Šta je za jednog pevača bitno? Evo sad ovo gledaju neke buduće zvezde Granda koje će možda se prijave kad vide kako si ti uspeo. Jako je bitna ta sigurnost i vežba. I rad, znači samo rad, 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 disciplina, vežbanje. I mislim, tu su mentori da pomognu. Kažem, meni je to mnogo pomoglo kad Đorđe dođe i kaže tako je majstore, to je to, tako je lutko, to mi otpevaj tamo i bit će dobro. Ja sam onda sa, kako da kažem, 100% sigurnošću izašao na scenu i odradio. Kad si rekao disciplina, to je nešto što je vrlo izazovno kod mladih pevača, zato što je, kao u školi, znači uvijek je sve zanimljivije što se dešava mimo škole. Na koji način, evo da pošaljemo poruku, kažem, i ljudima koji tebe prate i mladi ljudi, i negde si mi uzor i idol i prosto žele možda da krenu tvojim stopama, pa bih volila malo oko te discipline da ispričaš čega sve jedan pevač mora da se pridržava da bi dobro pevao, da li sme da jede koliko hoće, da konzumira šta hoće ili prosto mora da bude onako malo više vojnik u svemu tome. Pa mora da bude vojnik, na žalost ili na sreću. Takav je posao. Takav je posao, da, mora da se pazi o fizičkom izgledu, mora da se drži do sebe, kako i u pevanju, tako i u životu. Tako da, prosto, mora taj neki vojnički. Da bude onako sve po pesu, što se kaže. Da li postoji neka lekcija iz show biznisa koja ti je jako teško pala, koju si uspešno savladao? Uf, pa bilo je. NPR? Pa NPR, kad čujem neke loše komentare... To ti pogađalo to? Pa jeste me pogađalo, ali sam ja to negde... Ja kažem, ja sam sam svoj psihijatar bio, uvek sam sam sebi onako filtrirao to u glavi. Nekako sam to shvatio kao dobro. Kao podstrek? Kao podstrek, da, da izvučem najbolje iz toga. I to mi je bio put. Zanimljivo. Kako si koronu preživao, u smislu preživao, sedeo kući za jednog pevača, kad mu vežu nebo žicom, malo je... Jako teško bilo. Malo je teže nego za ostale branše. Mislim, ono u martu kad su nas zatvorili, ajte tih kao nekih prvih mesec dana sam se malo odmorio, dano dušom. Ali posle je već bilo, osjetilo se to financijski, mislim. Pa kako da ne? Tako da... Bukvalno ste ostavljeni bez posla. Malo smo krenuli da radimo, pa su nas opet zatvorili. Ili radiš sada, ili ima ponuda, dolaze? Ima ponuda sad, ima. Da, sad radimo pomalo koliko nam dozvole. Dobro, si aktivan na društvenim mrežama. Kako mogu da te pronađu oni koji te sada gledaju? Jesam, da. Imam Instagram profil, Jovan Pap Official. I na Facebooku Jovan Pap. Dobro. Jovane, puno ti hvala što si bio naš današnji gost. Kad kupiš taj Renault, dođi ponovo, pošto da bude pap Renault, da napravimo kompletnu priču. Želim ti puno uspeha i vrlo brzo drugu pesmu. Hvala ti puno na pozivu. Sve najbolje.